volio bih sad da kažem nešto o izdancima. To je pre svega započela moja koleginica koja je pre mene bila direktor ove škole sa jednom stvarno lepom i ambicioznom idejom. Tad su bile takve mogućnosti. Želeli smo da pružimo deci pre svega mogućnost da se izraze. I ono što jeste bitno, od prvog do poslednjeg dana nikada temu za pesništvo njihovo nismo zadavali. Uvek je bila sloboda, jer mislim da upravo kroz poeziju i može ta sloboda da se razvija. I možda je to i doprinulo tome da se festival stvarno širio i da je dobio međunarodni karakter, jer pored škola iz Srbije i naših bratskih škola iz Velike Grede, Vršca, koje nose ime Jovana Steri Popovića, to su inače jedine tri škole u Srbiji, naša bratska škola i škola u Sloveniji, iz Metlike, i tad je već dobila međunarodni karakter, su se i oni uključili, a zatim i dopisne škole iz Švajcarske, koje takođe ove godine nisu mogli da učestvuju, veoma je jasno zbog sve ove situacije, ali jesu neko ko redovno učestvuje na našim izdancima. Izuzetno je veliko interesovanje i roditelja. Ja sad moram da se vratim u neke godine kad je to moglo sve da se uradi. Na završnom festivalu su uvek svi pozvani i onda dođe veliki broj učesnika, čak i onih koji su i nagrađeni, koji nisu, mi svako gledamo da nagradimo, dođu roditelji. Par godina su nam dolazila čak deca iz Slovenije, bez obzira koliko je to daleko, i da dolaze po jednu nagradu, ali tako je nekako bilo pravo festivalsko raspoloženje i evo, ovo je 19. festival po redu. Mislim da je to nešto stvarno vredno pomena ako se već 19 godina održava. Znate, to uvek izgleda da je lako i sve, ali treba to i pripremiti i pronaći žiri. Svake godine gledamo da nam stvarno bude neko, i Ršumović je bio u žiriju prve godine. I uvek nekog od pesnika pronađemo i odazovu se stvarno, valjda je to nešto što je i njihovo i oni su željni dečijeg stvaralaštva. Mislim da je ono veoma bitno za kasniji razvoj svega toga. U ovoj školskoj godini, znamo svi, bilo je velikih problema i deca su, uz obaveze koje su imali u školi, u vrlo specifičnim uslovima, poslali svoje pesme koje su, gle čuda, opet pisane na teme koje su njima vrlo bliske, u kojima oni mogu najviše da kažu i da pošalju divne poruke. To su teme koje su sve vremenske. Majka, ljubav, priroda i čuvanje prirode, drugarstvo, igre, smeh, škola. To su teme koje postoje i pre ove pandemije i koje će, nadamo se, biti i za sva vremena i za sva detinjstva. Dakle, kada raspišemo konkurs, tema je slobodna. Ta slobodna tema podrazumeva upravo slobodu da dete na najlepši način iskaže svoja najdublja osjećanja. Ta osjećanja su uvek najčistija, zato što deca ne podilaze čitaocu. Deca ne znaju da kalkulišu i deca upravo napišu, kako mi to kažemo, iz srca. Tako da je i selekcija tih pesama izuzetno teška. Znate, kada se nađe na stotine pesama koje su iz najdubljeg dečijeg srca ispevane, vi vrlo teško možete da kažete ova je najbolja ili na ovu temu je dete najbolje odgovorilo, a ovo dete je manje dobro odgovorilo. Mi bismo sve nagradili, ali propozicije nalažu drugačije. U ovoj školskoj godini bilo je izuzetno lepih pesama. Te pesme ostaju, vremena se menjaju i one će sigurno da budu podstrek za učenike koji će i sledeće godine na našem jubilarnom festivalu Izdanci da budu podstrek i tim autorima, ali i mlađim učenicima i učenicima koji će da se prvi put pojave na festivalu poezije. Ono što je najlepše, za pisanje poezije nisu potrebna velika usmerenja. To
to pođe iz srca dečeg, rekoh na početku, i to teče. Oni su mladi i njima usmerenja velika ne trebaju. Ali moje usmerenje i srbista, kako mi kažemo kolega naših i učitelja, je upravo to da ne pogreše gramatičke pravopisne, dakle tehnički da doteramo pesmu, da ne ponavljaju neke nepotrebne suvišne reči, ali to je više tehnički. Mi u emocije njihove ne ulazimo. I zato su pesme dobre. Znate, u emociju onoga koji stvara ne smete da dirate. Ne zato što nam neko brani, nego zato što je emocija uvek iznad pravila. Ove godine sam se predstavila sa pesmom Čuvari prirode i u toj pesmi, kroz tu pesmu sam tela da pošaljem poruku kako treba da čuvamo prirodu i ne treba da je zagađujemo jer drugu prirodu nemamo i da ne treba da bacamo plastične kese i ostale stvari koje zagađuju jer ju to ne pogoduje. Jako volim da pišem i obično pišem o prirodi i o tome kako treba da je čuvamo i o takvim stvarima. Ove godine sam se prijavila za takmičenje zato što sam htela da se vidi moja pesma, da bi svi mogli da vide kako ne treba da zagađuju prirodu i da treba da je čuvamo. Imala sam prilike da budem nagrađivana za svoje sastave i druge pesme. Ali najveća nagrada je ova sada, treće mesto sam osvojila sa ovom pesmom i to mi je jako značilo, posebno zato što je ovo bilo međunarodno takmičenje poezije. Mi se svi angažujemo i tada cela škola živi. Cela škola živi za poeziju. I uz poeziju i sa poezijom. U ovim vremenima kada deca tehnološke mogućnosti imaju velike, važno je da škola ostane škola, da pratimo tehnološka dešavanja u svetu, ipak smo u 21. veku, ali da uvek decu usmeravamo na ono, da postoji nešto što je svevremensko. Svevremensko je poezija, ljubav, nešto što leti preko granica. Za pesmu ne treba, ovo je međunarodni festival, pesmi ne treba ni pasoš, ni test. Pesma leti, ona kad pođe, ona preleti granice, dođe do drugog srca. Interesantno, ma gde bili u svetu, vi znate iz kojih zemalja su nama deca dolazila, ma gde pesma odleti ili nama doleti iz tih krajeva, ona tako lepo zaživi i u našim srcima i u njihovim. Dakle, pesma opstaje i ostaje bez obzira na tehnološka dostignuća. Postoje sekcije i sve, nego je stvar, jedna sekcija možda završi u toku godine radi i da je to ta sekcija uradila i doviđenja, ali napraviti nešto gde oni mogu da svoje radove, ne samo u okviru škole svoje, jer vi imate likovnu sekciju, daću kao primjer, postavit ćemo radove likovne sekcije, proći će deca kroz školu, vidjet će, proći, ne znam, roditelji ili neće, ali izaći malo na neku javnu scenu, možemo da kažemo, to jeste ono što uvek nedostaje, a što deca izuzetno vole, znate, svi oni vole i da se čuje za njih, već na sajtu kad ih postavite, to je već druga priča. Deca vole i da se pokažu i da pokažu šta znaju, ne samo kroz književnost, nego stvarno kroz svaku drugu vrstu rada u školi. U našoj školi ima mnogo talentovane dece koja pišu poeziju, koja se lepo izražavaju, koja još uvek, bez obzira na tehnologiju, svet gledaju onim poetskim očima, onu lepšu stranu života i primete. Dakle, na nama koji radimo sa decom je da decu usmerimo, ali na onaj način
Ne sedi i uči, nego posmatraj, oseti, dodirni, slušaj, pomiriši, zagrli. Mi tako decu treba da učimo. One knjige, laptop i informacije imaju na internetu. Mi treba da im kažemo da list drhti, da se sunce smeje, da potok skakuće, da je drug veliko bogatstvo, da nikada ne okrene leđa onima koji su ga naučili da govori i da hoda, da poštuje svoje učitelje i profesore, da je znanje nešto što ne može niko da mu oduzme. Dakle, vremena se menjaju, ali trajne vrednosti ostaju. Zato je poezija lepa i neka tako bude. Čuvari prirode. Da priroda čuda stvara, mora imat svog čuvara. Najlon kese i plastika, palimenke razno smeće, odložiti ambalažu, spremiti za reciklažu. Nepotrebnu garderobu i ostale stare stvari, karton, flaše, što ne treba, odloži na zgodno mesto, skupljači će doći često. Odneće to na skladište, tebe neće koštat ništa. Čuvaj svoju okolinu da ti život traje duže. Budi čuvar kad god treba, jer opasnost svuda vreba. Veruj meni, nije šala, priroda će reći hvala.